Dakle, nova. Naivna baby b. 1880 i... Trebaš hostesu? Je. Da otvori. Nije to sam tak. Stisni pauzu. Ne, to je za keljanje. Dobro. Još otvori. Samo da se vidi da je novo, kužiš. Tako se. Račun, nemoj baš sad prikazivati cijenu, to. Jamstvo. T-Mobile. Pravi novi novci. To je to. Nije to to. Nego? Ima papirića, svega. Ideš, imaš original ovo. Super je ovo, čovječe. To je to. Baterica i to je to. Još nije stavljena. Zašto baterica nije? Pa zato što nije još ni stavljena. Nije, zašto nije u folici ovo? Zato što... Dobro pitanje. Sad će biti.